U bilečkom naselju Podosoje nivo bujičnih voda je u opadanju. Voda je ugrozila nekoliko objekata u kojima još nije sanirana ni šteta od prethodne poplave. Pa bolje je nego juče. Bolje je, no evo, počela je kiša, pa šta će biti, ne znamo. Koliko se voda povukla od juče? Pa povukla se na 6-7 cm. Tako se povukla. Opet nešto sam čistio, mučio se par dana, sušio, dovozio mašine, sve će to opet pod vodu. Najvjerovatnije to, opet ljudi nešto rade mimo što bi trebali ljudskosti nečega.